Ljudi moji, dobrodošli svi u face-to-face trke. Trke koje svi jedva čekate, svi volite, razumiješ, Impe, Krško i Šone, znači danas moraju da pređu ovaj face-to-face, vidjet ćemo da li ćemo uspjeti ili možda čak i nećemo. A vi pokušajte da lajkujete ovaj video, ali bez zezanja ljudi, znači pokušajte lajkovat video, lupite subscribe. Neće uspjet, neće uspjet, u posljednje vrijeme ne radi lajk nešto. Neće jel uspjet, a? Nema šansa da će uspjet. Šta je ovo breć? Joj, face-to-face, a vidi ovo, koga starta. Ko je ovo? Helpo sam! Što si ti žut? Pa ne znam, što si ti žut? Pe, ne sad udart, ovaj sad dobija vozlo, razumiješ, znači to je veliki problem. Pa je uvijek bio žut. Ljudi, lupte subscribe, upalite zvonce i podsjetite moj drugi kanal, logično, znači imate link u opisu ovog videa. Ajmo dalje. Ajde, prolazi, prolazi. Ajmo dalje, to je to, i ja, ljudi, dobro je ovo, dobro je, ja. Krško, mogu vas malo usporiti, burac? E, pa samo 14 checkpointa ima, pa nema puno, nije strašno. Ma, buraz, nije samo, svaka krenemo s udaramo na sredini. Samo lagam, pa polako, pa kad krenim. Problemi, brad. Dobro, ovo je top ispalo, ovo je top ispalo, šta sam smotan, spacio sam se, majmune jedan. Spacio sam se, ja spacio sam i tebe malo prije. Sad ga krsko, sad ga krsko. Neću ga, on je moj brat. Sad ga krsko. Ljudi, dobro. Nisam očekivao Krško da će eksplodirati, jeste opcu ili šta? Nisam, ne znam što se. Ne možeš opcet, brate. Ne, otkud znam, otkud znam. Ne znam što se eksplodirao. Molim te, Krško padni, molim te, Krško padni. Dođi, dođi, što ne? Dođi, dođi. Vidi, vidi što radi, dođi. Eksplodirao. Jo, ljudi, ostalo moje vozlo. Ej, de pustite vi mene, molim vas. Halo, ova dvojica dva tenka. Ništa se ti ne sakarikiraj. Namo, sačeka da mi je pro... Šone! Vid konja. Ne, ne, ovaj klik. Impe, impe, papak, jedan vič. Ljudi, ja sam sljedeći tank, pa vi ste gotovi. Ja si krenuo na tanka. Sam polako. Ne daj mu, impe, ne daj mu sad, impe. Samo polako. Ne, ja vremena, ne, ja vremena, ne, ja vremena. Još, pa sam bio, dobro srek. Tu sam upalio brže da idemo. Halo. Pritisak je njemu sad, pa je. Pada, 100%. Padam ja, 100%. A, možda i ne. A, možda i ne. E, ali ljudi, ja sam spor, vi ste pričao. Sad ste vi rampu dobiti i opet ćete me sabotirati. Naravno, ma naravno, čuješ. Ma kako nije, brate. Šta si očekivo? Jao, sretnika, jao, sretnika. Ja znao da je rampa. Pa kako nije znat? Pretpostavio sam. Gledaj, evo, materi. Ma to! Gledaj, evo, hljeba. Ne dajmo im te, ne dajmo. E, pa dobro je sto... Uuu, top. Top, top, sad ću ja biti ovamo. Bježi Impe, odabij od mene, molim. Jao, pada ja sam. Opa! Dobro. Za malo. Impe, molim te, buraz. Impe, nemoj, molim te, brate, ovo rad. Krško, pao! Jel, nije, pao, oču. Oču, Krško. Točko mi mi otišli. Jo, pa ne mogu ja protiv tanka, brate. Pa logično da ne možeš, logično da ne možeš, ljudi. Ja sam nisam dobro. Impe, jes tu moru restartovat, Impe. Pa točko mi našo zadnje. Au, namjerno si restartovao, znam te. Krško, help. Vidi ga, vidi ga, vidi ga konja. Vidi ga konja. Ja njem, te pomogu. Te ljudi, mogli ste se udružiti. Ne dajmo, ne dajmo. Kome da ne damo? Ja Impetu hoću da ne dam. De vozi Krško. Meni hoće da ne daj. Vježi ba Impe, idemo prelasto. Ajmo Krško mi ovo prijeć, brate. Ajmo, ajmo prijeć. Čuj, što mu se ulizuje. Ko? Buraz. Ne mogu ga stižba, udarim ga. Kome treba, on ne bira. Halo, šta je? Joo. Nemojte mene, ljudi, molim vas. Ajde, Krško. Ajde. Čuj ga, ajde, ajde. Ne mogu ti ništa svakako, brat, vidiš. Vidi ga, vidi ga, vidi konja. A ti prolijećeš sam, brate, tu si ti kriv, eto, možeš se spast. Op, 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 eto Timpes kakaona. Hvala. I šta? Ko je to eksplodirao? Ovo, koliki ovaj, ne možeš ga zobić, pravo, molim te. Ne možeš. Halo, samo gas, ljudi, samo gas, ja se nadam da ću vas stići danas. Jes prešao, Impe? Ma kakvi? Oh, hello, hello, hello! Ja sam tu, Impe, ajmo ga sad, Impe, sad udari ga, buraz. Čuj ovoga, ajmo ga sad. Gdje pježiš desno? Joj Krško, htio si nam otat, htio si nam otat. A, Impe, pašću. Jao, dobro, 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 jaooj. Dobro. Oj, ovo jedva na rekaciju. Ma ide ovo zato naprijed lagano. Boga mi, boga mi, šta ću ja sad dobiti? Jao, ovdje jedan pada sad. Šta god da mi proć, neć. Aha, čuo si ga Krško, da znaš buraz. Dobro, dobro. Pa nije, nije, pa Šone, nije, nije on meni dao da prođe. A nije, evo nek ti nije dao. Krško, gotov sad. Idi desno, idi desno, idi desno, ne može. Ajde, može. Ajde, pa sam. On prolazi ispod nas. Au, vidi šta je on. Neće on prvo. Au, neće nija. Oho, ko je ovaj? Ne, jesi smotan, jesi smotan, Šone, vala. Šuti, ba, majmune, jedan, šta hoćeš od mene? Pust me, Impe, nemoj molim te, buraz, nemoj, Impe, nemoj, buraz. Impe, nemoj, te molim te malo na rikvrc. Zaglavio sam se. Pa buraz, gdje me pusti, ajde, ajde.
Impe, nemoj to rati, Impe. Ne, brate, nemoj sad s ovim meme sporojem nikako, brate, id malo. Ljudi, ljudi, ljudi. Niš da pustim. Ide pomoć. Evo rampa, eto rampa. Ajde. O, ujevo, čekaj, stani, stani, stani. Zabi se kada se čuva. Opa. Bidik. Opa. Nemojte ljudi, nemojte ljudi, molim vas. Jo. Požuri, požuri, ajde, ajde, požuri, ispravio sam. Nemoj krsko, molim te, buraz. Na kraju krsko. Proletio. Mi što uradio, ma nisi ti normalan krsko. To, to, još je pao, još je pao. Idemo, idemo, lajkujte video, braćo. Sad, odmah, iste sekunde, ajmo dalje. Ajmo da mene sad. Ajmo dalje, halo. Ima, ajmo ne jedan. Nek te oborio, ma. Što ne bi rekao sad, e, sad ću te na. Halo. Vidi ovo, vidi ovo, molim. Jel to pao? A krsko, čemu to? Jesi pao? Prući, ma nećete. Nek si, brate, a vidiš da džaba, šta nećemo prući? Ma bura, zato tebi da te bude zanimljivije, ne bi ti bilo... Ma ja, ma nema šta, brate, hvala vam. Evo, je pao sam ja. Hvala ti. Evo, glupost. Impe, gdje da zagovorim, aj ti desno, ja ću desno. Aj može, ja ću desno, krsko, ti levo i obori ga. Eto, dobro. Nemoj krsko tu rad, brat. Neću. Krsko moraš, brate. Hvala, brate, neću. Jel me zezaš neka? Ne, ne, burazer je ispoštovo. Nema veze. Burazer je ispoštovo. E, neće dati s motorom da diš. Nema veze. Jel te to oborio, buraz? Što nisi oborio, šonet? A šo ne? Krsko, nemamo šta više pričat, buraz. Restart ovo je lik na mene namjerno. Nije nego mi je borio. Sve je meni jasno. Sve je meni jasno. Boga mi sam ga borio. Vidiš šta radim. Gledaj šta, nek si pao papak jedan. Nek si pao paptino. Impe, Impe, ne daj mu mira. Mira mu ne daj. Gotov si. Ne radi ovo. Halo. Impe upade u rupu. Nećeš on, ajde. Pa nećeš, pa stvarno sramota bilo posle 50 puta da me opet oboriš. Impe, što ti, halo? Jel te oborio? Nek si ga krsko oborio. O, navijaš. Next, joj, ja navijam. Da diši sad. Ne, ne. Da znaš. Misliš ja njemu da ne dam da diši. Ili? To misliš. Sam polako. Aha, padeo sam. Pa bolje sam, jer... Jo, dobro, dobro, dobro. Krsko je izbjegu. Evo, je. Jesi joj, jesam, nisam ti htio. Jesi vidio, je? Pa teo si, vrati, skrenu si, ja sam izbjegu jedan. Ne, majmu ne, ne, ja idim, poček pojmba, ne, ništa ti ne skira. Halo, nemoj me nervirat da restartujem sad. Nećeš, a sad ćete ja tići? Pa nemoj, što ćete sad restartovat, uzeo sam vozlo. Ej, majmu, treba ti dugo vremena da odreaguješ. Ti si majmu, ždi to žeš. Jes ga oborio, krsko, bravo, buraz. Nije pu paptino jedna, pa... Pu konjino jedna, krsko. Međede, nemoj Impe, molim te. Molim. Tu, bože, je, jel ne znaš, joj, jesi smotan, Ej, majmu nije jedan, ej, majmu. Pa ja još nešto tu udarim. Oho, joj, Jesse, krsko, Jesse, krsko. Ko sad hoće da završi ovu trku? Ja neću, odmah da ti kaže, nećemo ni jedan ni drugi, nemoj molim ti. Dobro, da znam. Impe, Impe, popust nas, bro. Dobro, nije problem. Krsko, ne možda da fajde obojicu obort, a? Jao! Kuč, stani, ne, slušaj, jedan će proć. Nije valjda toliki papak da se vrati u request, da obori drugu. Laži. Vidi kako ide, ne vezi, sad kročar će on proleti. Sad će pravo. Vidiš ti, bješ tam, brži od nas, brži od nas. Brži od nas, od nas je brži, bješ. Ne, udar će mene prvo. To. Nije to. Kako ja sam eksplodirao? Nisi eksplodirao, Impe, nemoj molim te, Impe. Impe, vratim mu se ovo. Impe, ja poginu, brate. Ne, i ja sam poginu. Impe, drž ga. Impe, molim te. A zašto se ovo radio? Ma marš konjino jedna, šta sam ja kriv? Pa šta sam ja kriv? Nisi poginu, otog, on te oborio. On te oborio, ev, čuješ da ti govoriš. Aj, gure mi eksplodiralo, Ma nije, pa pisam. Ne znam šta je, Impe. A, molim, šta je? Oj, brate, Šone. Šta je sad, šta sam ti ja kriv? Vidi, mater, je ti ne bi mu mrsko namota da me obori. Pa jesi realan ti? Krsko, pođe. Dobro, znači, nis. De, majmune, popusti me, mater, je ti, halo. Ooo, ljudi. Ne, prešao. Svi smo na istom. Jo, svi smo na istom. Ajde, vozi, nikad sporije ovo. Kad dobiješ nešto, čovječe, pa onda se vratiš. Jo, bože, vidi ovo uzije, kečap, ode. Ljudi. Pa će pasti on. Padao. Ja pad. Odo ja. Dobro je, tu sam.
Tu. Jo, on molim vas, na kastić uzište auta, oborčete me, nemojte molim vas. Ne možemo, ne halo, možemo. Halo, možete. Bože, bože, ja, bože, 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 uri. Nemoj, nemoj, ovo je za malo. Ma nije za malo. Dobro, šta je za malo, šta je za malo? Okej, 13. checkpoint, ajde, obor ga sad, sad ga obori, sad ga obori. Tu, nije tu. Jo, ja sebe znam. Tu jesi smota. Tako ti treba, tako ti treba, idemo, vidimo sad ćo. Ja, pade sam, dobro je, nisam. Bogat. Jo, Impe, šta tu? Ajmo, Šone, sad, sad ga, Šone. Nemoj. Buraz, evo sad prelazimo, ne dajmo, ne dajmo. Kako je sad ne dajmo, na kraju, buraz. Neko nek mi objasni. Što da. Kako, šta pa kako? Fino obojica. Eto kako, ko zna, zna. Idemo dalje, tako, o, Krsko. O, Krsko, gdje ćeš, brate, nisam ti ni dotaku. Pa što ali sam pad? Halo. Aj, nešto Krsko, nema šta sad izgub, brat. Ja odo lijevo, svakak. Nema šta izgub, Krsko, moraš ga obrati. O, ne, pomjeru se, evo, pomjeruju sam se, evo. Evo, pomjerio sam se, Krsko. Pa pomjeri se, konji jedan. Halo. Krsko, Krsko, požuri, Krsko. On će završit prvi na kraju, jesi vidio šta je uradio. Gdje ćeš ti? Gdje ćeš ti? Drž ga, drž ga. Gdje ćeš ti? To, kureš. Drž, drž. Eee, jao, ljudi, ja ću pas na kraj. Gureš, pa ne gure. To. Malo, levo, desno, ne možeš pravo gurat samo. Ne guram samo pravo, ode on, ne može teško ovu. Levo, Šone. Ne mogu, ne mogu. Halo! Mi smo se udružili, govna jedna! Halo, bo! To, okrenuje se kako ne treba. Gure. E, sad ćeš vidjeti Impe, vidi ovu materit, kako ću ga... Krsko, dočekaj ga brzo! Evo, dočekivam, evo, ne dam. Jao, ne! Vidi ovu krožbunje, se može... Ne! Ne! Ne mene, Krsko, ne mene! Njeg! To! Pozdrav, pozdrav! Ko je pobjednik? Kako je? Ja pobjedio, ajmo dalje. Ajmo dalje ljudi moji, braćo moja, vidjeli ste sve legende moje. Eto si DNF, Krsko, ti si kriv, lagano, masterski, braćo, šta da vam kažemo, vidjeli ste sve. Ovo je, brate, znači, ovo je Buraz face to face, pa brutalan bio. Ma ja tebi ne znam šta bih ti rekao sad. Halo, što sam ja kriv, zašto? Ja sam pobjedio Krsko, on je drugi. Ne. Al' nisam mogu ga oboriti. Ti smo sad najveći ovdje. Pa, halo, međede! Ne, ti si ovdje sada toliko loš čovjek. Ljudi, nema ja komentara. Krsko, ti s mene oborio i udar jedno 10 puta. Uglavnom, Krsko DNF, standard, razumijete? Like, share, subscribe, posjeti Impetov kanal, posjeti Krsko, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boj!